I svi lekovi imaju određene znakove na kutijama koji nešto znače. Međutim, mi često ne znamo dobro da protumačimo te znake, pa bi bilo zgodno da sada evo možda napravimo neke kategorije. Imamo lekove za hipertenziju, za visok pritisak, imamo lekove za smirenje koje često koristimo i ove ostale lekove koji su mahom suplementi, dobro, ajde, antibiotici koje povremeno koristimo, oni u principu ne izazivaju neke tegobe, ali bolje vi znate od mene, pa evo da krenemo prvo od lekova za visok pritisak, odnosno za sniženje povišenog krvnog pritiska. Pa evo, što se tiče konkretno tih lekova, kao što sam rekla, znači neki od njih mogu da izazovu taj efekat sedacije, odnosno mogu da izazovu tu pospanost, tako da mora da se vodi računa. Pored tih lekova, u suštini svi lekovi koji se koriste za terapiju nekih psihičkih poremećaja i nekih neuroloških poremećaja, oni su, ne da kažem, prilično opasni, ali treba biti jako obazriv prilikom rukovanja i alatkama, mašinama i motornim vozilima kada se koriste ti lekovi. U suštini postoje različite vrste lekova. Svi ti lekovi koji dovode, kako da kažem, kod kojih postoji opasnost da se nešto desi prilikom rukovanja mašinama ili motornim vozilom, su označeni na određeni način. Oni sadrže takozvane psihoaktivne supstance i zavisno od toga koliko su, da kažem, opasni, odnosno koliko se preporučuju ili ne preporučuju, postoje određene oznake na samim kutijama.